Poštovane dame i gospodo, poštovane demokratkinje, poštovane demokrate, dobar dan. U skladu sa članom 12 Poslovnika Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd otvaram 9. Skupštinu Gradske organizacije DS-a u Beogradu. Predlažem radno predsedništvo u sledećem sastavu: Jovana Mehandžić, predsedavajuća, Olivera Knežević i Janko Radaković, članovi. Da li ima dodatnih predloga od strane Skupštine? Nema. Hvala. Ko je za izbor radnog predsedništva u predloženom sastavu? Hvala. Konstatujem da smo izabrali radno predsedništvo i pozivam članove da preuzmu predsedavanje 9. Skupštinom Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd. Hvala. Poštovane demokrate, poštovani gosti, dobar dan. Ja sam Jovana Mehandžić, predsednica opštinskog odbora Vračar i imam izuzetnu čast da predsedavam 9. Skupštinom Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd. Sa moje leve strane je Olivera Knežević, predsednica opštinskog odbora Demokratske stranke Grocka, a sa moje desne strane sedi predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke Zvezdara Janko Radaković. Zadovoljstvo mi je da u ime svih beogradskih demokrata poželim dobrodošlicu dragim gostima koji su danas sa nama. Najviši predstavnici naših koalicionih partnera u Beogradu, gospodin Aleksandar Antić, predsednik Gradskog odbora Beograd Socijalističke partije Srbije, gospodin Dejan Ranđić, menadžer Gradskog odbora Beograd Liberalno-demokratske partije, gospodin Miroslav Čučković, predsednik Gradskog odbora Beograd G17+, gospodin Vladan Đukić ispred Partije Ujedinjenih penzionera Beograda, predstavnica Socijaldemokratske partije gospođa Milena Bićanin i predstavnici Srpskog pokreta obnove gospodin Aleksandar Jugović i gospodin Aleksandar Cvetković. Toplu dobrodošlicu takođe želim i gostima iz javnog života, kojima se zahvaljujem što su svojim prisustvom uveličali današnju Skupštinu beogradskih demokrata. Sa nama su danas i gospodin Dragoljub Mićunović, predsednik Političkog saveta Demokratske stranke, gospođa Jelena Trivan, potpredsednica Demokratske stranke, gospodin Zoran Alimpić, član predsedništva Demokratske stranke, gospodin Balša Božović, predsednik Demokratske omladine, i predsednici gradskih odbora Demokratske stranke u Kragujevcu i Novom Sadu, gospodin Dušan Obradović, kome ujedno čestitam na skorašnjem izboru, i gospodin Igor Pavličić. Zadovoljstvo mi je da pozdravim i ministre u Vladi Republike Srbije iz Demokratske stranke, a takođe da poželim i dobrodošlicu našim poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srbije, a toplo pozdravljam i naše kolege, članove gradskog veća, direktore javnih preduzeća, sekretare Sekretarijata grada Beograda koji su danas sa nama, kao i predsednike beogradskih opština. I naravno gradonačelnika Beograda i predsednika Gradskog odbora Dragana Đilasa. Hvala vam. U skladu sa članom 12 Poslovnika o radu Skupštine, na osnovu predloga Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd, predlažem da verifikacionu komisiju čine Bogdan Vuksanović u svojstvu predsednika, Nenad Blagojević u svojstvu zamenika predsednika, u svojstvu članova Ljiljana Kožović, Marko Vlahović i u svojstvu zamenika članova Dragan Milinković i Nenad Stevančević. Da li Skupština ima dodatnih predloga? Nema. Hvala vam. Ko je za izbor verifikacione komisije u predloženom sastavu? Hvala vam. Ima li glasova protiv? Ima li uzdržanih?
Nema. Konstatujem da smo izabrali verifikacionu komisiju u predloženom sastavu i pozivam predsednika, gospodina Vuksanovića, da Skupštini kaže da li su se stekli uslovi za punopravno odlučivanje. Dobar dan svima. U izvodu iz overenog spiska delegata 9. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke upisano je 1073 delegata. Verifikaciona komisija utvrdila je prisustvo 946 delegata. Na osnovu overenog verifikacionog spiska članstva, a u skladu sa članom 4 Predloga Poslovnika 9. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd, kvorum za rad čini 1/2 delegata plus 1 delegat. Pošto je utvrđeno prisustvo 946 delegata, verifikaciona komisija sa zadovoljstvom može da konstatuje da postoji kvorum za rad i odlučivanje Skupštine. Hvala. Bogdane, hvala vam na informaciji o broju delegata Beogradske organizacije Demokratske stranke na ovoj Skupštini i izveštaju verifikacione komisije. Kao što ste čuli, stekli su se uslovi za punopravno odlučivanje i ova Skupština može da počne sa radom. S obzirom da smo već izabrali radno predsjedništvo i verifikacionu komisiju, da bismo počeli sa radom ove Skupštine, prelazimo na 3. tačku dnevnog reda, odnosno usvajanje Poslovnika o radu Skupštine koji ste dobili u materijalu za ovu Skupštinu i imali ste vremena da ga pogledate. Da li ima dodatnih predloga na tekst Poslovnika od strane Skupštine? Nema. Hvala vam. Ko je za usvajanje Poslovnika o radu 9. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd u predloženom tekstu? Hvala vam. Ima li glasova protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili Poslovnik o radu. U materijalu za Skupštinu dobili ste i predlog zapisnika sa 8. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke koja je održana 30. maja 2009. godine. Pre prelaska na usvajanje dnevnog reda pozivam vas da u skladu sa članom 14. Poslovnika o radu Skupštine usvojimo predloženi zapisnik. Da li ima primedbi na zapisnik? Nema. Ko je za to da usvojimo zapisnik u predloženom tekstu? Ima li glasova protiv? Uzdržanih? Nema. Hvala vam. Konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 8. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd. Prelazimo na usvajanje dnevnog reda. U skladu sa članom 14. Poslovnika o radu Skupštine predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka dnevnog reda – izbor radnog predsjedništva, druga tačka dnevnog reda – izbor verifikacione komisije, zatim usvajanje Poslovnika o radu Skupštine kao treća tačka dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa 8. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd održane 30. maja 2009. godine kao peta tačka dnevnog reda, odnosno četvrta, izvinjavam se, peta tačka dnevnog reda, usvajanje dnevnog reda 9. Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd, šesta tačka dnevnog reda, izbor izborne komisije, zatim pozdravna reč gostiju kao 7. tačka dnevnog reda, 8. tačka dnevnog reda, izveštaj o radu predsednika Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd u periodu od 30. maja 2009. do 3. jula 2011. godine, 9. tačka dnevnog reda, izveštaj izborne komisije o verifikovanim kandidaturama za predsednika, potpredsednike i članove stalnog sastava Gradskog odbora, 10. tačka dnevnog reda, predstavljanje kandidata i 11. tačka dnevnog reda, izveštaj izborne komisije o rezultatima glasanja, čemu prethodi pauza za glasanje. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda od strane Skupštine? Nema. Hvala vam. Ko je za to da usvojimo predloženi dnevni red? Ima li glasova protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red i prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda – izbor izborne komisije. U skladu sa članom 12. Poslovnika o radu Skupštine, a na osnovu predloga Gradskog odbora, predlažem izbornu komisiju u sledećem sastavu: Vladimir Popović u svojstvu predsednika, Igor Jojkić u svojstvu zamenika predsednika i u svojstvu članova Ivan Đurđević, Vlada Pavlišanin, Zoran Krznarić i u svojstvu zamenika članova Srđan Sandić, Andrej Belingar, Aleksandar Stankovac i Zoran Živković. Da li Skupština ima dodatnih predloga? Nema. Hvala vam. Ko je za to da usvojimo predloženu izbornu komisiju? Ima li glasova protiv? Uzdržanih? Nema. Hvala vam. Konstatujem da smo usvojili izbornu komisiju i pozivam ih da provere da li su kandidature usklađene sa uslovima koje potpisuje Statut Demokratske stranke i ostali važeći akti po kojima danas funkcionišemo. Sa nama su danas i naši gosti iz beogradskih organizacija, naših koalicionih partnera u Beogradu i sa zadovoljstvom pozivam gospodina Miroslava Čučkovića, predsednika Gradskog odbora G17+, da nam se obrati.
Poštovani prijatelji, dobar dan. Želim da vas pozdravim u ime Ujedinjenih regiona Beograda. Ono što je za nas značajno to je da kad smo se pre 3 godine okupili, sagledali smo veliki broj problema u našem gradu. Danas, 3 godine posle, Careva ćuprija nije više problem, ona je simbol Beograda. Mostovi više nisu problem, bit će simbol Beograda. Tramvaji i trolejbusi koji su bili stari 40 godina bit će simbol Beograda. Ono što je danas najznačajnije za vas, to je da birate čoveka koji je uvek bio simbol pobednika. Hvala vam i uživajte. Hvala gospodinu Čučkoviću. Molim gospodina Dejana Ranđića da nam se obrati. Dame i gospodo demokrate, veliko mi je zadovoljstvo, velika mi je čast da sam u prilici da vas pozdravim. Hteo sam da vam poželim srećan rad, ali vi ste već počeli pre nego što smo se mi obratili, tako da želim vam da donesete dobar izbor na ovoj današnjoj Skupštini gradskog odbora, kao što sam siguran da ćete uraditi. Saradnja naših stranaka je obeležila ove prethodne 3 godine u Beogradu i kao što je moj kolega rekao, nije bilo jednostavno. Zaista nije bilo jednostavno ni započeti saradnju, ali mislim da smo svi zajedno doneli pravi izbor. Mislim da ove 3 godine iza nas i ova godina koja je pred nama će pokazati da je to bio pravi izbor. Mislim da u centru ove naše saradnje između političkih partija u Beogradu pre svega stoje ljudi. Kad kažem ljudi, mislim da smo na pravi način uspeli da prevaziđemo možda i neke lične razlike, da smo na pravi način uspeli da prevaziđemo i ono što postoji na političkoj sceni kao političke razlike. Mnogi nam zavide nama u Beogradu kako to mi na uspešan način dogovaramo mnoge procese koji se ovde dešavaju u Beogradu i kako to ne može da se dešava na nekim drugim mestima. Mislim da može svuda da se dešava, samo je potrebno da se pravi ljudi na pravi način dogovore oko nekih stvari, da se ti dogovori poštuju. Želim vam da izaberete dobro rukovodstvo, želim vam da u narednom periodu nastavite sa istom onom energijom sa kojom ste radili i prethodnih godina i želim vam možda da malo više u narednom periodu imate nekih poteza možda koji nisu do kraja popularni, ali koji su pravi za ljude i za Beograđane. Želim vam srećan rad. Hvala. Hvala vam, gospodine Ranđiću, u ime Skupštine i pozivam gospodina Antića da se obrati Skupštini Demokratske stranke u Beogradu. Kada je Dragan Đilas pre 2 nedelje pozdravljao izbornu konferenciju Gradske organizacije Socijalističke partije Srbije, on je počeo sa drugarice i drugovi i dobio jedan žestok aplauz. Ja naravno neću, zato što ne želim da dobijem slabiji aplauz od njega i znam da se vi još niste skroz navikli na to. Ali pozdravit ću vas sa dragi prijatelji, zato što duboko verujem da smo za proteklih nekoliko godina zajedničke borbe za bolji život i kvalitetniji život u Beogradu, pored toga što smo postali dobri saradnici, postali dobri prijatelji i da je to upravo deo tog recepta zašto Beograd dobro funkcioniše i zašto se u Beogradu dobro rešavaju problemi građana. Ova izborna konferencija nekako se poklapa sa 3 godine od kada su naši predsednici, Demokratska stranka, Socijalistička partija Srbije zajedno sa našim uvaženim koalicijonim partnerima doneli jednu hrabru i jednu tešku odluku u tom trenutku i tom vremenu da preuzmu zajedničku odgovornost za budućnost Srbije, kvalitet života građana Srbije. Verujem da danas svi možemo da kažemo da je rezultat te odluke da Srbija vodi jednu odgovornu nacionalnu i socijalnu politiku, da Srbija čini ključne korake na našem evropskom putu. Ali isto tako verujem da mi sa puno ponosa možemo da kažemo da se rezultati te odluke najbolje vide u Beogradu i da sa puno ponosa se prisetimo šta smo sve radili za ovih nekoliko godina. I verujem da svi možemo da kažemo da je sjajno to što se u Beogradu
završava jedan most, prvi posle 40 godina, da je sjajno što je Beograd za protekle 3 godine izgradio 29 dečjih vrtića, 3 osnovne škole, 12 fiskulturnih sala, nekoliko novih domova zdravlja, na stotine kilometara novih saobraćajnica. Verujem da još ponosnije možemo da budemo na to što Beograd može da kaže da zaista vodi računa i brine i o najstarijima i o budućim majkama, o bebama, da vodi računa i brine o svima onima kojima je pomoć potrebna. Naprosto, verujem da rezultat tog našeg rada se da videti i verujem da je taj rezultat upravo i posledica našeg dogovora da u Beogradu se ne bavimo politikom u onom klasičnom smislu te reči, već da je naša jedina politika život Beograđana i verujem da je ta naša odluka dala svoj rezultat. Ja vam želim uspešan rad ove Skupštine i verujem da će Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije kao ideološki bliske partije, kao partije koje imaju iste ciljeve i u domenu nacionalne politike, ali i u domenu jednog društva u kome će socijalna pravda biti dominantna, nastaviti jednu saradnju i da će ta saradnja biti pre svega u interesu građana. Hvala vam. Gospodine Antiću, zahvaljujem vam u ime Skupštine. Poštovani delegati, u materijalu za ovu Skupštinu dobili ste izveštaj predsednika Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd, gospodina Dragana Đilasa, o radu između dve Skupštine u periodu od 31. maja 2009. godine do danas. U skladu sa članom 15 Poslovnika o radu ove Skupštine, pre nego što predsednik Gradskog odbora podnese izveštaj današnjoj Skupštini, molim vas da eventualne popunjene prijave za diskusiju preuzmete od devojaka sa žutim maramama koje stoje u vašoj blizini i popunjene ih vratite njima ukoliko ima prijavljenih za diskusiju, a sve u skladu sa članom 15 Poslovnika o radu ove Skupštine. Za diskusiju o ovoj tački dnevnog reda možete se prijaviti najkasnije 3 minuta od početka tačke dnevnog reda, a sada pozivam i molim predsednika Gradskog odbora, gospodina Đilasa, da se obrati beogradskim demokratama. Još jedan dobar dan svima. Sjajno je što biramo nove ljudi, novo rukovodstvo, ali ako mi dozvolite da iskreno kažem da sam i malo tužan što napuštam mesto prvog čoveka demokrata u Beogradu, jer danas nema predsednika, otišao je u London, pa mogu da kažem, mislim da je biti predsednik Gradskog odbora Demokratske stranke zaista najveće priznanje, najveća čast koju neko od članova DS-a u ovom gradu može da ima. Mislim da smo uspeli u ovih nekoliko godina da zaista napravimo novo lice Beograda, zahvaljujući hrabrosti svih pre 3 godine, zahvaljujući hrabrosti i Socijalističke partije Srbije i Liberalno-demokratske partije da se pridruži nama u koaliciji koji smo bili G17, SPO, SDP i da svi zajedno kreiramo ovakav Beograd. Danas kad gledate na to, to izgleda tako normalno i tako logično i tako lako, a pre 3 godine da se donese jedna takva odluka zaista nije bilo lako. I ja želim da vas pozovem da zaista nevelikim aplauzom da čestitamo ovim ljudima na hrabrosti, da pre 3 godine stave u stranu i neka razmimoilaženja, da stave u stranu možda i neke drugačije programe koji se vode politički na nivou cele države i da pokažu da je Beograd važniji od svega, da voditi Beograd znači baviti se životom, a ne baviti se visokom politikom, da taj svoj princip zajedno sa nama primenjuju ove 3 godine i da danas zaista, verujem, svi zajedno, i SPS, i G17, i LDP, i PUPS, i SDP, i SPO i svi ostali, možemo sa ponosom da kažemo da smo ove 3 godine uradili velike stvari. I jasno je svima da Beograd funkcioniše na jedan uspešan način,
da ima još gradova u Srbiji koji funkcionišu na taj način, a da ima i nivoa vlasti koji funkcionišu malo slabije, jer jednostavno one principe koje smo mi imali prvog dana nisu uspeli do kraja da uvedu u ovih nekoliko godina. Saša Antić je nabrojao mnogo toga šta smo mi uradili u prethodne 3 godine. Ja ne bih voleo zaista da ponavljam, ali mislim da zaista mora da se još jednom pomenu najvažnije stvari. To su i beogradski mostovi, to je 29 obdaništa, to su i škole, to su i putevi, to su ulice, to je neki novi duh Beograda, to je jedan prodor na polju kulture, to je kandidatura za prestonicu 2020. evropske kulture, to je mogućnost da pomognemo našim najstarijim sugrađanima na način koji oni zaista poštuju i cene. To je ideja da Beograd bude i lider u decentralizaciji Srbije, da je spreman da se odrekne i nekih finansijskih sredstava kako bi ostatak Srbije mogao da se ravnomernije razvija i kako taj jedan veliki jaz između našeg glavnog grada i ostatka Srbije se ne bi dalje širio. Samo takvim načinom, samo takvom politikom dalje i u Beogradu i na nivou Vlade Republike Srbije zaista možemo da učinimo da se ljudi u Srbiji svi osjećaju ponosno su građani Srbije, da žele da ostanu da žive u svojim gradovima i da taj jedan proces od nekoliko desetina hiljada novih Beograđana svake godine koji dolaze iz Srbije se ne nastavi. Ono na što sam ja ipak najviše ponosan jesu 2 stvari. Prva, što smo uspeli da zajedničkom politikom dođemo do toga da se u Beogradu rađa preko 20.000 novih beba godišnje, što je porast od nekoliko hiljada u odnosu na pre nekoliko godina, što smo uspeli i da budemo prvi pioniri u plaćanju drugog pokušaja vantelesne oplodnje, pa danas to funkcioniše u celoj Srbiji. Zahvaljujući toj akciji mi smo za godinu dana dobili 101 novu bebu u Beogradu. U isto vreme sam takođe ponosan što smo se izborili za romsku decu, za neke male Rome, koji pre 3 godine nisu imali nikakvu šansu da budu punopravni građani ovoga grada. A danas, kada njih 100 završi neki razred osnovne ili srednje škole, zaista moramo budemo srećni i ponosni što smo uspeli da toj deci damo šansu da imaju neki normalan i bolji život. I bez obzira da li će neko da nas kritikuje, da li će stalno da nas uslovljava, da li će kaže ništa za njih nismo uradili, kad odete među te ljude, kad odete među tu decu, kad im date knjižice ili neke poklone, vi shvatite u njihovim očima sreću i vidite koliko su oni zaista srećni što imaju šansu da ne žive sutra kao njihovi roditelji. Beograd je pokazao svoje humano lice u toj situaciji, Beograd je pokazao spremnost svih da učini nešto za svoje sugrađane, Beograd je pokazao da neće ni od koga praviti ljude drugog ili trećeg reda, ali da će se u Beogradu znati red i da će u Beogradu svako ko poštuje taj red imati pravo da zaista bude punopravni Beograđan. Ono što možemo da naberemo tako pa ne baš od danas do sutra, ali solidno vreme, ali ja mislim da smo mi u Beogradu uspeli svi zajedno, Demokratska stranka i svi naši koalicioni partneri, da uradimo još nešto, a to je da nametnemo jedan princip novih ljudi u Beogradu, da nametnemo princip da nije partijska knjižica osnova za sve. Kada pogledate danas ljude koji vode određene delove grada, da li oni bili na nekim političkim funkcijama ili u privredi, vi shvatite da ima puno ljudi koji nisu članovi ni jedne stranke, a da oni ljudi koji su članovi stranke, im je to samo dodatak na kvalitet koji su morali da imaju da bi danas mogli da vode nešto u Beogradu. Ja mislim da na to što smo radili zaista možemo budemo maksimalno ponosni i da je to jedan od uzroka zašto danas možemo sa ponosom da gledamo ove slajdove ili tamo ispred, pre nego što smo ušli u salu, gledamo sve one slike šta je u Beogradu urađeno sve ovo vreme. Na početku kada smo počinjali zajednički rad pre 3 godine, naravno da je bilo nesuglasica, trebalo je da se upoznamo, naravno da je svako razmišljao da li je to baš princip ili će važiti malo da, malo ne. Na kraju, posle nekoliko meseci, kad smo shvatili da zajedno idemo u to, došli smo do rezultata. Šta ja očekujem od Demokratske stranke u narednom periodu? Najviše očekujem upravo to da učinite svi zajedno, što više možete, da što više ljudi koji su pre 10 godina zaključili da je veliki posao urađen i da ne treba više se bave politikom i povukli se iz toga, shvate da su oni nama potrebni.
da nama potreban svaki sposoban i pošten građanin ove zemlje, da se uključi u politički život, da da svoj doprinos, da danas u Beogradu i u Srbiji bude bolje. Neću da prihvatim da ne postoji 1000 ljudi u Srbiji, poštenih, časnih i sposobnih, koji ne žele da deo svog života posvete poslovima koji imaju veze sa politikom, a koji će dovesti do boljitka. Da li je to lako? Pa nije. Svako od nas ko je na javnoj funkciji mora da bude spreman da trpi razne uvrede, omalovažavanja, klevete, da na takve reči ne odgovori na isti način. Da li je meni prijatno kad svakih 10 dana gledam Novi letak sa svojim likom i gnusnim lažima o tome kako se u Beogradu krade, ne krade, šta je potrošeno, šta nije potrošeno? Nije. Ali ja sam siguran da građani poštuju to što mi radimo i da je pravi odgovor na takve sve laži upravo naš rad. Moramo da uradimo sve što možemo, da te ljude koji negde sede kod kuće, čitaju novine, gledaju televiziju, kritikuju, zaista pozovemo i zaista uvedemo u politički život ove zemlje. Oni su nam neophodni da bi ova zemlja krenula napred. Mi smo u Beogradu kroz DS i kroz zaista veliki rad izvršnog odbora, što je bila preporuka Aleksandru Šapiću da bude kandidat za predsednika, uspeli da angažujemo nekoliko hiljada članova Demokratske stranke koji nisu bili aktivni u prethodnom periodu. To što smo radili u DS-u u Beogradu moramo da uradimo na nivou cele Srbije i ne samo kroz Demokratsku stranku, nego kroz sve stranke koji žele sutra boljitak. Ne moraju da budu članovi, moraju da preuzmu deo odgovornosti, moraju da im damo šansu i mogućnost da oni nešto rade. Kad ih danas pitate da li oni vide kao šansu da se uključe u takve stvari, oni će vam reći ne. Mi moramo da kreiramo takvu situaciju da oni zaista vide to kao svoju šansu. Danas raditi u gradu Beogradu je stvar koju ponosno može svaki zaposleni da kaže. Danas biti funkcioner u gradu Beogradu je nešto što sa ponosom možete da pričate, jer u Beogradu postoje rezultati. Kada pogledate predložene kandidate za potpredsednike nove, shvatite da su to ljudi koje je pre svega kvalifikovao njihov rad u određenoj oblasti, a tek onda to da li su i koliko članovi DS. I ja sam ponosan na njih i ponosan na ljude koji će ući i u predsedništvo gradskog odbora i u gradski odbor. I za kraj, neću više biti predsednik gradskog odbora, rekao sam da mi je žao, ali sam srećan što će doći jedan Aleksandar. Od vas očekujem da me podržite, da je u sledećem mandatu budem gradonačelnik Beograda i da je da me podržite, da je u sledećem mandatu budem gradonačelnik Beograda i da jedna funkcija u gradu na kojoj će me neki Aleksandar zameniti bude funkcija predsednika gradskog odbora, a nikako ne i funkcija gradonačelnika. Hvala. Hvala vam na izveštaju o radu. Obaveštavam vas da nema prijavljenih za diskusiju, te stavljam izveštaj o radu na glasanje. Ko je za to da usvojimo izveštaj o radu između dve skupštine? Da li ima glasova protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je izveštaj jednoglasno usvojen i pozivam sada gospodina Vladimira Popovića, predsednika Izborne komisije 9. skupštine Demokratske stranke Beograda, da nas obavesti o prispelim i prihvaćenim kandidaturama za predsednika, potpredsednike, odnosno potpredsednice Demokratske stranke Beograd i članice i članove stalnog sastava Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd. Pa ti moj Vladimire Popoviću, izađi posle ovakva dva aplauza kao što je dobio gradonačelnik, pa reci nešto. Uvaženo predsedništvo, poštovani delegati i delegatkinje, dragi gosti, dragi demokrati, Izborna komisija 9. skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd
Po izvršenoj proveri ispravnosti prispelih kandidatura, a shodno članovima 90 i 11 Poslovnika Skupštine Gradske organizacije Demokratske stranke Beograd, utvrdila je da su u skladu sa odredbama Poslovnika blagovremeno prispele sledeće kandidature. Za predsednika Gradskog odbora Demokratske stranke magistar Aleksandar Šapić, rođen 1978. godine, diplomirani menadžer. Za potpredsednike Gradskog odbora Demokratske stranke pristigle su sledeće kandidature, a to su magistar Cvijo Babić, rođen 1967. godine, diplomirani inženjer. Vojislav Janjošević, rođen 1946. godine, pozorišni producent. Lijana Jovčić, rođena 1964. godine, diplomirani defektolog. Branimir Kuzmanović, rođen 1968. godine, inženjer elektrotehnike. Marija Leković, rođena 1963. godine, diplomirani građevinski inženjer. I Strahinja Sekulić, rođen 1967. godine, diplomirani pravnik. Za članove stalnog sastava Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd pristigle su i izborna komisija je potvrdila ispravnost sledećih kandidatura. Jovan Armić, rođen 1975. godine, diplomirani pravnik. Anka Vukelić, rođena 1981. godine, diplomirani filolog. Nataša Zujović Milovanović, rođena 1978. godine, diplomirani menadžer. Goran Jajić, rođen 1980. godine, ekonomista. Ivan Janković, rođen 1975. godine, mašinski tehničar. Dejan Kovačević, rođen 1966. godine, diplomirani pravnik. Slobodan Molerović, rođen 1965. godine, profesor fizike. Mirjana Pucarević, rođena 1984. godine, apsolvent političkih nauka. Predrag Spasojević, rođen 1983. godine, student. I Zdravko Stanković, rođen 1980. godine, ekonomista. Hvala vam i svima nama želim uspešan rad. Gospodine Popoviću, hvala vam na izveštaju o prihvaćenim kandidaturama, a sada pozivam kandidata za predsednika Gradskog odbora Demokratske stranke Beograd, gospodina Aleksandra Šapića, da se obrati Skupštini. Dobar dan, pre svega svima. Dobar dan, dragi demokrate. Ja vam se danas neću obraćati kao iskusan i prekaljen političar, jer se tako apsolutno ne osjećam. Obraćat ću vam se kao Aleksandar Šapić, član Demokratske stranke, reprezentativac Srbije i bivši sportista. Ovo su 3 stvari koje su obeležile moj život, pa da krenemo od kraja. Zašto vaterpolo? Zato što je to sport u kojem sam postigao svoje najveće rezultate i zato što je to pre svega timska igra. U sportu, brže nego u životu, naučite da koliko god da ste dobri, ne možete skoro ništa da uradite sami. Ako želite pobedu, morate da igrate za svoj tim i ljude koji su oko vas. U politici se smisao ovoga o čemu vam govorim nalazi u rečenici Ronalda Regana koja kaže: možemo pobediti bilo koga sve dok nam nije važno kome će se pripisati zasluga za pobedu. Zašto je reprezentativac Srbije? Ništa ne može da se meri sa osjećajem kada igrate i predstavljate svoju zemlju. Kad čujete prvi put svoju himnu na postolju, verujte mi, to je osjećaj koji vas menja za čitav život. On vas obavezuje da se borite za svoj narod gde god da se nalazite i ma kojim poslom da se bavite kasnije u životu. Zašto član Demokratske stranke? Zato što je Demokratska stranka oduvek za mene bila izbor slobodnih i mislećih ljudi. Jedina politička opcija koja je bez obzira na podršku koju je imala uvek stajala iza svojih načela i borila se da od Srbije napravi bolje mesto za život. Cenu koju smo za to morali da platimo, platili smo. Ona za nas nije mogla biti veća i zato nas obavezuje da ne zaboravimo i da nikada ne odustanemo. Kako ja danas vidim Demokratsku stranku? Vidim je kao tim ljudi koji deli iste vrednosti i spremni smo da se borimo jedni za drugi. Kao u sportu i u životu, rezultat svakog od nas mora biti jedini kriterijum koji nam obezbeđuje mesto i ugled u timu. Zbog toga danas ne mislim da trebam s ove govornice da govorim sam.
Želim da pozovem na binu ljude za koje verujem da su radom i rezultatima u svojim oblastima postigli mnogo više za mene. Pozivam kandidate za potpredsednike Gradskog odbora Demokratske stranke da izađu na binu i da stanu ovde pored mene. Baneta Kuzmanovića, pretpostavljam svi jako dobro znate, predsednik opštine Vračar je jedan od vodećih ljudi Vračarskog odbora, odbora koji je na proteklim izborima dobio preko 50% podrške Vračaraca i praktično bio u situaciji da sam formira vlast na Vračaru. Način na koji Bane i njegov tim ljudi vodi opštinu Vračar mislim da treba da služi za uzor i primer svim gradskim opštinama, ne samo u Beogradu, nego i u Srbiji. Ako ima neko ko u ovoj sali ne zna za Voju Januševića, mislim da to sigurno nije slučaj u Surčinu. Voja Janušević je predsednik opštine Surčin i čovjek koji nam je u protekle 3 godine pokazao svojim radom i rezultatima kako treba da izgleda i kako treba da se radi u jednoj modernoj prigradskoj opštini. Čovjek kome nije teško ništa da uradi, kome nije teško da zimi raščišćava sneg po nekoliko sati na -10 pa posle zaglavi u bolnici. Čovjek koji, daću vam primjer od pre 2 dana, kad šeta ulicom i priđe mu neko od njegovih sugrađana pa ga pita: predsedniče, gde mogu da uputim zahtev da se pokosi, kaže, neka livada tu na kojoj deca se igraju pa je trava već dovoljno porasla, a Voja mu kaže: ma kakav zahtev,